Nalazimo se u ekonomskoj školi prošle nedelje. Ekonomska škola u Pirotu dobila je kvote za upis vanrednih učenika u tri obrazovna profila za prekvalifikaciju i dokvalifikaciju. Ovo je samo jedna od tema o kojoj u narednim minutima razgovaramo sa direktorom ove škole Marijanom Ćirićem. Direktore, hvala na vremenu koje ste izdvojili za ovaj razgovor i dobrodošli u naš program. Kao što sam napomenula, u pitanju je upis vanrednih učenika za prekvalifikaciju i dokvalifikaciju. Osvrnimo se samo ukratko na profile koje ima ova škola i zapravo kažite nam koliko će mesta biti za upis vanrednih učenika. Da, mi smo predali pre jedno mesec dana zahtev Ministarstvu prosvete. To je neka procedura usklađena svake godine. Predali smo zahtev da nam odobre kvotu za upis vanrednih učenika. Zašto je to bitno? To je bitno i za nas kao školu, za naše profesore, ali i bitno za osobe koje su na tržištu rada, koji nisu zaposljeni, završili su neku drugu školu, neki drugi obrazovni profil, a onda im je potrebna ta prekvalifikacija ili dokvalifikacija zbog posla, što je jedna od mera, aktivnih mera za zapošljavanje lica sa tržišta rada. Mi imamo pravo, pošto smo stručna škola, imamo pravo na dokvalifikaciju i prekvalifikaciju. Prekvalifikacija je kada neko završi neki drugi obrazovni profil, pa hoće kod nas kroz neki, eto, novi da upiše profil, a dokvalifikacija je kada je neko kod nas završio treći stepen, a hoće da završi treći stepen takođe zbog posla. Kažem, mi smo pre jedno mesec dana poslali taj zahtev za odobrenje tih mesta i prošle nedelje smo dobili kvotu Ministarstva prosvete, tako da od toga trenutka mi smo krenuli sa upisom vanrednih učenika. Hoću da kažem da je kvota ograničena, da je to određeni broj mesta za svaki obrazovni profil. Mi smo dobili 19 mesta u tri obrazovna profila i ne zamerite mi samo da ne bih povećao brojku. Kod ekonomskog tehničara dobili smo tri mesta za prekvalifikaciju i dva za dokvalifikaciju, znači ukupno 5 mesta, ekonomski tehničar. Kulinarski tehničar 9 mesta, najviše, pošto i jeste za taj profil najveća i potražnja, pošto je deficitaran kadar za tu profesiju. Kažem 9 mesta, 5 za prekvalifikaciju i 4 za dokvalifikaciju. I trgovinski tehničar, takođe dokvalifikacija i prekvalifikacija, zbog toga što smo imali do pre 10 godina obrazovni profil trgovac treći stepen i zbog toga je aktualna ta dokvalifikacija. Još jednom ponavljam, ovo je vrlo važno i za školu, pošto osim tog formalnog obrazovanja koji postoji, zbog koga postoji ovakva državna škola, sve bitnije za poslovanje škole, uopšte za bitisanje te škole, je da postoji i to neformalno obrazovanje. I kažem, jedan od tih aspekata je i ta dokvalifikacija i prekvalifikacija. Mi smo, pošto je to izašlo prošle nedelje, a kandidati stalno dolaze, već smo za ovih 7 dana imali 6 molbi, tako da od tih 19 mesta 6 su već prošla. Procedura je sledeća, da lica koje su zainteresovana za vanredno školovanje, treba se javiti sekretarijatu škole da predaju zahtev ili molbu za vanredno školovanje. Sa tom molbom predaju i dokumentaciju koju već imaju, to je dokumentacija o završenoj prethodnoj srednjoj školi. Na osnovu toga, komisija za vanredne učenike koju imamo, na čelu sa predsednikom te komisije, radi rešenje. Znači, pravi razliku ako je neko završio, ne znam, eto, na primjer, gimnaziju, ima ta 4 svedočanstva iz gimnazije, predsednik komisije pravi razliku i poređenje prva godina tamo, prva kod nas. I onda se napravi to rešenje u kome su ispisani svi predmeti koji trebaju da se naknadno polože kod nas. Znači, srpski imaju svi u svim školama, to se priznaje, ne polaže se, matematiku imaju svi itd. I onda ispade samo ta razlika za polaganje. Kada se to rešenje uradi, to prolazi na nastavničkom veću. Nastavničko veće to aminuje i od tog trenutka su učenici vanredno upisani kod nas. Nakon toga postoji, ja mislim, 6 ispitnih rokova, kada učenici, ja sam to malo i stari ljudi nekad, ali ja sam naši učenici, kada oni dolaze na konsultacije, prijavljuju te ispite, određeni broj ispita, određeni ispite, uče malo i tako. To su zaista zanimljive informacije, dakle 19 slobodnih mesta ukupno u ovoj školi bit će za upis vanrednih učenika. Još jedna zanimljiva informacija jeste obuka iz računovodstva koja je u toku organizovana u ovoj školi za nezaposlena lica. Da, to je nastavak ovog prvog dela priče, takođe vezano za neformalno školovanje, da ekonomska škola Pirot ima rešenje Ministarstva prosvete i za obavljanje dodatne delatnosti, znači osim redovne nastave, mi imamo dozvolu, registrovani smo i za obavljanje te dodatne delatnosti,
a to su obuke i kursevi iz računovodstva i kuvarstva. Tako da svako ko prođe tu obuku koju drži profesor naše škole ima sertifikat i licencu koja ima zaista neku veći značaj i važnost, nije tek običan neki papir. Mi često, nekada škola kao sama konkuriše prilikom tih konkursa Zavoda za zapošljavanje, a nekada konkuriše neko drugi, pa smo mi tu neki kao podizvođači, odnosno naši profesori. Trenutno se u školi radi obuka iz računovodstva, to je takođe za lica koje su nezaposlena ili su zapošljena možda, pa sad opet zbog posta treba da imaju taj sertifikat. Tako da obuka je vrlo ozbiljna, obuka traje 3 meseca bez prestanka, svaki radi dan, 6 časova dnevno, tako da kažem, vrlo se ozbiljno radi i lepo. I pošto nije prvi put se to radi kod nas, ima ovih 10 takvih obuka, mogu da kažem da smo nakon toga, da su prezadovoljni kandidati koji tu dolaze, jer ipak je ovo državna škola, profesori koji su ozbiljni i vrlo se ozbiljno radi, oni zaista tu steknu neka znanja koje mogu da primenjuju. Dakle, osim toga držali smo, kažem, obuku iz kuvarstva i čak mislim da imamo i sertifikat za obuke iz engleskog jezika. Eto, sad sam malo zatečen, ali mislim da imamo i to čak. Da, to su zaista lepe informacije. Direktore, u maju ove godine uspešno ste realizovali prvi vaš projekat, kako ste rekli, koji je finansiran preko programa Evropske unije Erasmus+. Samo ukratko da se osvrnemo na vaše iskustvo, odnosno vaše utiske i od kakvog je značaja takvo jedno iskustvo za vaš stručni kadar i vaše učenike. Da, mi smo prošle godine 1. juna krenuli sa realizacijom projekta iz programa Erasmus+, preko fondacije Tempus. To je projekat koji je trajao godinu dana. Glavni deo tog projekta je bila mobilnost učenika, gde je 8 naših učenika sa svojim nastavnikom, mentorom, boravilo u gradu Gabrovo u Bugarskoj, gde su radili u evropskom okruženju, radili su u tim bugarskim restoranima, neću da kažem kafanama, jer su izuzetno kulturni i dobri ti restorani, bio sam tamo da vidim. Jer sam imao obavezu da obiđem učenike. Mogu da kažem da je to veoma, veoma korisno bilo, ajde za školu, pošto sad škola se nalazi na toj nekoj evropskoj mapi projekata. Nakon tog projekta, ja sad ne mogu da kažem broj koliko je naša škola ili institucija zvala iz drugih država, koji nam nude saradnju i spremni su da sarađuju sa nama. Znači, to je veliki benefit za školu, a tek deca, ono su imale velike koristi od toga. Hoću da kažem da ih pohvalim ovom prilikom, da su stavili izuzetno dobar utisak, da su vlasnici tamo restorana, koordinatori projekta bili izuzetno zadovoljni njime. Projekat je završen i u nove godine, nakon toga smo podnosili izveštaje, razne izveštaje i o realizaciji i finansijske. Takođe, prošle nedelje je stigao ocena tog našeg izveštaja. Izveštaj je dobio 83 od 100 poena, što je izuzetno dobro. S obzirom smo i prvi put ušli u projekat, prvi put to sami realizovali, krenuli smo od nule. I kažem, poučeni tim iskustvom dobrim i lepim, mi smo nastavili sa apliciranjem u programu Erasmus+. Međuvremeno smo aplicirali za još 4 projekta i ja ću sada da budem iskren, od 2 projekta nismo nešto mnogo očekivali, s obzirom da je jedan kopija ovog prethodnog, kad je nešto kopija onda to teže prođe. Ovaj drugi je bio sa školama iz Rumunije, Bugarske i Srbije i tu smo dobili nezvaničnu informaciju da nije prošlo, ali ovaj glavni, za koji se javljam da će proći i koji je najbitniji, to je projekat koji obuhvata i u kojem učestvuju škole i institucije obrazovne sa celog Balkana i iz Turske. Izuzetno, izuzetno veliki projekat i ja ne bih više o tome da pričam da ne budem baksuz, ali se nadam da će taj projekat proći. I ako to prođe, onda ćemo biti, pa ne znam, bit će to veliki, pun pogoda za našu školu. Nadamo se i mi, želimo vam puno uspeha. Naravno, to je jedan od projekata, da li vas očekuje još neki projekat do kraja ove godine? Već smo dobili pismo o namerama, ima naziv, mandatno pismo oni to zovu. Sad, to je projekat, to bi bio projekat ne sa nekom školom iz Bugarske, nego sa... Taj projekat podržava Ministarstvo omladine Bugarske. I tu smo konkurisali sa organizacijom, nekom državnom, vezanom za sport, ali ja sada ne bih promašio, bolje da ne kažem koje.
Tako da idemo dalje. Kažem, opet pučili ovo iskustvo sa prethodnim projektom, mi idemo dalje. Kažem, videli smo mnogo, mnogo, mnogo koristi od tih projekata. Ovo, osim toga što me zovu škole iz inostranstva i organizacije non-stop i nude saradnju, ovaj, zvalo me bar 10 kolega, direktora iz raznih škola u Srbiji, koji su nas videli da smo dobili projekat, da smo uspešno radili projekat, da nas pitaju za iskustva, da nas pitaju za savete, za pomoć, za saradnju. Tako da, eto, ja sam u početku, da budem iskren, bio malo skeptik prema tim projektima, ali ipak je to dobra stvar. I još jedna tema na koju se uvek osvrnemo kada razgovaramo sa nekim od direktora škola jesu zapravo takmičenja vaših učenika i njihovi uspesi na takmičenjima. E, to je moja slaba tačka, pošto volim sport, a volim sva takmičenja. Ovaj, da, krenuo su takmičenja, obično u toku jeseni krenu takmičenje sportskih disciplina, a na proleće su takmičenje iz opšte obrazovnih i stručnih predmeta. Krenuo su takmičenja i mi već imamo jednu ekipu, jednog pojedinca, koji su se plasirali na republičko takmičenje iz stolnog tenisa, učenica Ćirić Milica u pojedinačnoj konkurenciji i ona zajedno sa drugaricom u ekipnoj. Ovaj, znači, bili su tu na opštinskom takmičenju, na okružnom, međuokružnom i sada su se plasirali na republičkom takmičenju, koje obično bude u Vojvodini, pošto Vojvodina ima tradiciju ovaj, stolnog tenisa. I ja bih da iskoristim priliku, ako može, da kažem da ta takmičenja, osim što su lepa i za decu i dobro su za školu, kao za reklamu škole i koje su satisfakcije za trud profesora koji sa njima rade, ovaj, eto ovom prilikom da kažem da Ministarstvo prosvete i nauke ima jedan mnogo dobar program, da kažem. To je Fond za mlade talente Dositej, koji nagrađuje svu decu, sve učenike koji su osvojili neko od prva tri mesta na republičkim takmičenjima. I s obzirom da je prošle kalendarske godine naša ženska ekipa u malom futbolu osvojila drugo mesto na republičkom takmičenju, ovaj, ja sam kupio sve devojke, uputio ih da lepo pošaljemo te prijeve za konkurs. One su prošle i pre neki dan mi je stigla poruka od tih učenica da su dobile nagradu, svaka učenica je dobila po 30.000 dinara. Ovaj, žao mi je što niste mogli da vidite tu sreću, znači one su dobile neki svoj prvi novac, zasluženo, zasvojeno mjesto. Tako da, eto, kažem, još jedan dobar potez Ministarstva prosvete na tu temu. Tako je, zaista ovo su lepe informacije. Mi vam nadalje želimo puno uspeha i po pitanju projekata i po pitanju takmičenja i saradnje sa drugim školama, kako u Srbiji, tako i izven Srbije. Hvala vam na ovom razgovoru. Ja nisam samo iskoristio priliku da uzvratim vama na početku govora, ste rekli da se meni zahvaljujete, hoću ja vama da se zahvalim što ste došli, jer je ovo jedna prilika da se vrši malo promocije škole, da se čuje nešto u školi, ja to uvek koristim. Hvala. Hvala i tebi.